Vozeći se pred mojim očima se smenjuju brojni izlozi i nazivi radnji. Tu je prehrambena roba, zanatske radionice, prodavnice bele tehnike. Interesantnih naslova i naziva ima. Verovatno njima privlače pažnju kupaca, pored kvaliteta kojim sigurno raspolažu. Razmišljamo o trajanju njihovom. Neke zanatske radionice žive i po nekoliko decenija. Šta je to što ih čini istrajnim? Odakle crpe energiju da opstanu u konkurenciji koja je nemilosrdna? Negde sam čitao da je u svakom poslu važan kontinuitet i uvek ujednačen kvalitet, pa će se ljudi već navići na ono što nudite. Verujem da je tako. Isto verujem da nije lako izdržati, ali ako već postoji savet, treba ga ispratiti. Na isti način razmišlja i čuveni majstor, brica, frizer, Ištvan Kazi Pišta, koji već više od 55 godina ulepšava ljude. Zamislite da 55 godina dolazite tačno na vreme na posao i radite nekome o glavi. E, o tom iskustvu večeras razgovaramo u studiju Pišta u Petrinjskoj ulici. Da? Zvolite, molim. Dobro večer. Dobro večer, želim. Izvolite, molim. Dobro večer. Gospodine, izvolite. Izvolite, molim. Želite? Da se ošišao. Može. Izvolite, sedite, javno. Majstor Pišta, koliko dugo već držite češalj i makaze u rukama i radite ljudima u glavi? Eto sad, 1. mart je bilo tačno 55 godina kako ja makaze držim i češalj i plus 2 godine što sam bio učenik. Znači, to je 57 godina. A šta vam se tu posebno dopalo i svidelo pa ste onda rešili da budete i vi neko ko će da ulepšava ljude? Pa sad ću da budem totalno iskren. Moja porodica, da krenem tako, svi su bili moleri. Ja kao dete, davno to bilo, tata pokojni stalno bio na terenu. A ja rešio, ja ću birati zanat da ja da budem sa porodicom. Da mogu da igram sa decom, jer on stalno na terenu i slabo bilo kad smo mi igrali zajedno. I zato sam rešio, ja idem za berbera, jer ono vreme berber je bilo, nije frizer. I ja mislim da nisam pogrešio, eto, posle 57 godina, još imam volju da radim i voli da radim, jer, eto, jako dobro sam ja to izabrao, jer meni to je razonoda. I 57 godina meni to razonoda i nikad mi nije teško raditi. I uživate onda u svom poslu. A gde ste učili? Gde ste učili školu? Ja školu učio u Kikindi, a bio učenik u Ruskom selu. A ono vreme bilo ona škola učenika u privredi. I tamo sam ja, eto, 2 godine učio kod mog majstora, pokojnog Mesaroša. I diplomirao sam u Kaniži, jer tamo sam diplomirao. I kad sam ja to završio, krenuo ja malo da idem ja u grad. I tako ja stigao do Subotice. Kako je bila Subotica? Ali, da vratim, kad sam ja krenuo da učim zanat, tamo u selo, u Ruskom selo, nažalost, gde sam radio, struja nije bila, u radnju samo bilo fenjer i petrolejka, i tako krenuo moj zanat da i plus bez struje, ali ono vreme imali smo ručnu mašinu. Ono što treba prstom Boga mi da imaš kondiciju. I još da kažem, nisam pogrešio, ja za nedelju dana, to neverovatno, ja naučio da brijem. Posle 10 dana redovno sam ja brijao mušteriju. Dobro, nisam znao da naoštrim brijač, ono klasika, jer to bilo ono
na kamen, na drvo, na kajiš i tek posle. Tako da to jako davno bilo. Ali sećate li se nekih zanimljivosti iz tog perioda? Šta je jedan brica, jedan majstor morao da ima od znanja da bi mogao da se tim imenom nazove, to jest tom titulom? Pa sad, kako da kažem, ono vreme, berberi u selo, ajde da kažem da su bili i, pa ne kažem doktori, ali vadili zub, sekli vene. Nažalost, ja to nisam naučio. Jer onda već kad sam ja krenuo, to je već u selo bilo i zubar i sve. I nekako, meni to je bilo da ja radim sa ljudima. To je meni najviše što... Da sa njima razgovarate? To je. A recite mi, kad ste krenuli put Subotice, koja je to godina bila i kako je tad izgledalo Subotica iz vašeg ugla? Sad i to da ispričam. Krenuo ja iz ruskog sela, skoro biciklom do Kikinde, jer je autobus nije bilo. Aha. Seo na voz i krenuo ja za Subotić. I kad sam ja tu stigao, Subotica kao Subotica, ja ne da sam bio iznenađen, jer nisam ni znao gde sam. Kad stigao voz, mindenki nek srenčit kivanu sobotkan, ja samo gledam gde sam ja sad. Da sam ja u Jugoslaviji ono vreme, i sam već možda prešao u Mađarskoj, jer to je u Banatu, to nije bilo. I tako da, jako sam totalno bio iznenađen, ali kad sam krenuo, našao posao kod pokojnog Ferike, i najviše meni sviđao ovo kultura što je bilo u Subotici ono vreme. A kako se ona, šta je to bilo posebno kod nje? Posebno? Je to bilo ono muški i ženski frizer. Aha. I kaže, kolega, tu nema dobar dan i ona fot. Prvo, ima, ako ima ženska, kazi čokolom, ljubim ruke, i tek posle dolazi i ona pod dobar dan. I dok ja to nisam navikao, meni bilo malo to jako čudno. A dobro, posle nepuni mesec dana meni sve to išlo kako... Ušli ste u štos, već vam bilo jasno. Totalno. Plus, kad sam išao kroz korzo tamo, ti bilo, mislim, onda to bila moda da ljudi iznad 35 godine, skoro svi se nosili šešir. Ja samo gledam zašto meni ljudi, te mušterije, ono skinu šešir. Dobar dan, gospod majster, i ono pod mešterur. Ja samo gledam. Sutra da pitam mog majstora da kupim ja šešir. Ne, kaže, ne treba. Samo vi glavom da pozdravite. Mislim, meni bilo jako, jako. A recite mi, gde vam je bila prva vaša samostalna radnja? Prva samostalna radnja bila u ruskom selu. Tamo? A ovde u Subotici? Ali čekajte. Aha, ima još nešto. Jeste. Ja već imao tu 3 godine radno staža. Posle išao ja u vojsku. A vojska, tako je. Tako i je. Tamo ja oslužio 18 meseci. Na sreću. Kako su rekli ono vreme? Armija je banja. Meni je bilo jako. I tamo sam 18 meseci radio ako brico. Ne da bilo super, nego... Gde ste služili vojsku? U Beogradu. O, pa da. U gardi, Titova garda. I imao sreću tamo da šišam general armije. Ko je Ljubičić. A Ljubičić. Tako da, preko njega, ili te tako sreću ja imao,
Bio sam na Titovom vozu, plavi voz. Bio sam u štampari gdje se možda i danas štampaju novac na Topčideru. Tako je. Tako da meni armija stvarno bilo dalje. I kad sam vratio iz vojske, gdje sam došao nazad, jer morao sam u Kikindu vojne odseku da se javim, da sam oslužio. A šef mjesne zajednice iz Ruskog sela Čkadule, ne da me moli, fišta, ajde ostani u Rusko selo, radi tu privatno, tri selo, Rusko selo, Novi Kozarci, Banansko veliko selo, nemaju berbera. Sad šta je, nisam bio oženjen, ajde ostat ću ja. I ostao ja tamo, među vreme sam oženio, ali meni jako vuko nazad Subotica. Zbog one kulture koju ste pomenuli. Kulture. I selo kao selo, tamo moraš raditi i nedelja. A meni to već nije išlo, jer više sam volio da u nedelji da se ne radi. I tako došao ja ponovo nazad u Subotici, onda tu gdje je sad Sup, tu je bila kolevka, tamo na čošku bila jedna radnja, berberska, onda ja to izvadio na godinu dana, aj rekao da probam ja u Subotici, i posle godinu dana mene zvali da dođem ja u Lazar Nešiću. Ja došao Lazar Nešiću sa direktorom tamo, kaže, gdje ste radili, pa rekao, kod Ferika Nemeta, kaže, za vas nema probni rad. Vi odmah krenete ispod gradske kuće. Ja počeo tamo gradske kuće, ni manje, ni više 20 godina. Svaka čast. A recite mi ovo, samo kratko da se vratimo na vojsku, je li bilo tamo nekih interesantnih priča, da li vam nije general nešto pričao, neku tajnu da vam onda, ili da niste imali ponudu da ostanete u Beogradu tamo da radite? Pa tajna tamo ništa nije bilo, nego meni su pripremili tamo skoro i ovi krojači peglali meni pantalone i sve, moraš ono svečano, pa ja nisam znao koga ću ja šišati. I ja otišao njega pod šišo, tamo divizija sad već sam zaboravio, i pitam ja posle starešinu mog, koga sam ja šišao? Pa kaže, Brico, general armije. Pa otkud ja moram znati ko je? I meni bilo, jer sam ja hteo, sad već pokojnog Tito predsjednika, da nekako da mogu da i njega da počiša. A to mislim da. Nisu da imali svog ličnog. To jeste, jeste. Ali dobro, general Ljubičić bio zadovoljan. Ili su vam ponudili tamo da ostanete možda? Sad možda tu sam ja. A dobro, nisam grešio, ali možda sam grešio na kraju. Jesu nudili meni da ja ostajem. Dobit ću sve što... Sve što treba. Jer sa mnom jako bili zadovoljni, a sad neću sam sebe da falim, jel? Pa dobro, ali pričamo. I meni je ipak i vuka da ja dođem nazad, da budem ja svoj gazda, da ne tamo te vojska i šta ja znam. I tako ja došao nazad, onda sam i oženio svoju porodicu i tako. Kažite mi, 55 godina i plus 2, 57 godina imate stalno obavezu, odustajete u jedno vrijeme, dolazite na posao. Je li vam nekad bilo dosadno, kažete, pa šta će meni ovo, neću više da radim, hoću da ne radim uopšte, da odmorim? Pa sad ćete biti iznenađeni, jer na pitanje samo mogu odgovoriti da meni to razonoda. Razonoda. I ako ima nešto razonoda, nije teško ni ustati, ni doći, ali sedneš na biciklo dnevno, 5, možda 10 km kad sam radi ispod gradske kuće, znači to mjesečno 150 km ideš biciklom, znači čuvaš zdravlje,
I tako da nije mi bilo teško. Eto i posle 57 godine nije mi teško. Pa vi ste se onda spremali podjednako iz ove biciklističke trke kroz Srbiju ili ove veće kao što je Tour de France ili Giro d'Italia? imate mogućnosti? Ne. Na to. Ali, možda bi ja imao nešto drugo. Sad, ajde da skoknemo. Kako ja kažem, tu gde sad radim, 30 godina puni. Ovde, na ovo mesto? Ovo mesto. I ovo 30 godina. Majstor Tišta nije bio na godišnji odmor. 30 godina? Ako sad... 30 godina nije bilo godišnji odmor. A recite mi... I uopšte mi, ne fali mi godišnji odmor. Da, pa dobro, kad dolazite na razonodu, onda se i numarate. A recite mi ova, eto tako, u principu, i moderni frizeri su lepo obučeni i doterani, ali eto, kod vas nekako, tu je kravata, tu je belo odelo, beli sako, beli mantil. Je li to tako, stara škola, ono što ste učili? To je šta, stara škola i to je ono kultura, što je nekad berberi, sad ja kažem berberi, jer berber je berber. A frizeri danas već... Jel dolaze ljudi danas kod vas da se briju? Jeste, bilo je. Sad ovo koronavirusa, već godinu dana, više od godinu dana, brijanje ne radim. A, ne radite to više. Probam čuvati sam sebe i ne sam sebe, nego svakog. Da ne bi slučajno, šta ja znam. Ali vole ljudi pre korona? Kod brijanje, jako smo blizu. Da. A jel vole ljudi da se briju, jel pre korone, jel su dolazili da se briju? Sad u zadnje vreme, šta ja znam, da ne zaboravim da brijem, to ono, mesečno 3-4 brijanje bilo. Aha. Ali nekad, ono vreme kad sam ja počeo, subotom, nismo primili šišanje. Mm-hmm. Samo brijanje. A recite to. Mi, pretpostavljam da imate mušterije koje su godinama kod vas, pa i njihova deca ili možda čak i njihovi unuci, kako ste održali, da kažem, taj kontinuitet i tu dugotrajnost da ljudi dolaze kod vas? Pa sad, imam sreću da je, imam par od dede, preko sina, preko unuka, preko praunuka. Ej, praunuci. Da, to je 4 generacija, da kažem da je... I tako, meni... Aj, sad opet sam sebe falim. Meni nekako mušterija, ne samo mušterija, i deca, svako ne voli. Takav sam i prirodno. A u vašoj porodici, ili ima neko da je spreman da nastavi vaš zanat? Nažalost to nema. Nije im to interesantno. Nema. Čerka završila ekonomsku fakultet, tamo diplomirala. Sin, eto, radio kao kamerman, sad momentalno odmara. A ženica mi bila frizerka, ona penzionerka. Sad sve na mene. Da. Pa dobro, i taj vaš posao jeste kreativan. Treba tu nekome napraviti frizuru, da kažem, napraviti nešto sa njegovom kosom. Nije to baš samo da se uzme makaz, da se uzme makaz i češalj. Ima tu puno rada, kreativnost. Znate, ima puno rada, ali ono što pokojni majstor mi rekao, mušter je uvijek u pravo, treba raditi da mušter je da bude zadovoljen. Ako na jednu stranu hoće na nulu, onda tako ćeš napraviti. Ali važno da mušter je da bude, ako mušter je zadovoljen, i na kraju mi ćemo biti zadovoljni. Da. Tako da meni nema ništa tu da fantaziramo da je... A se desilo nekada je neko bio nezadovoljan, da ste omašili ono što je hteo? Pa sad, desi se to. Desi se, desi ali se. Malo. Ko radi, taj i greši. Primjer sad, jedan slučaj.
Radio sam ispod gradske kuće. Ono vreme, u jednom smeni radili nas četvoro. A sad neću zaboraviti ime. Jedan mušterija kaže, Stipan, kaže, majstore, može brijanje? Može. Ali bilo i fudbal, prvenstvo, ne znam, svjetski prvenstvo, ne znam ni ja šta je bilo. I mi tamo i gledali fudbal. I ja namažem da obrijem, a Stipan imao ono tanke brkove. Ajoj. Ja nasam, ona mi, ja obrijem. Sve ja obrijem gdje je belo. Kad bilo gotovo, kaže, majstre, gdje mi brkove? Pa rekao, imali ste sad nema. Šta je rekao on? I tako, pa rekao za nedelju dana, dva, to će izrastati. Tako da... A jel se umorite nekad posle posla? Ipak su to godine i života i rada. Zabole ruke, zabole noge, leđa, nešto. Sad, opet ćete biti iznenađeni. Pa ma je ovo razumno. Ne. Ja kad sam radio ispod gradske kuće, radim ovdje, meni niko ne vidi da sam sad počeo ili završavan. Jer sam ja raspoložen i ujutro i uveče. Ja stalno sam raspoložen. Tako da nije teško da... A kažite mi šta jedan frizer, berberin mora da zna, da ima, da posjeduje, da bi se bavio ozbiljno svojim poslom? Znate, sad da kažem, ne sam da bude nervozan, treba da bude psiholog i opet ono što radi da voli. To je to. I još ono najvažnije nisam rekao, opet vraćam sad u vojsku, sišao jednog generala, nije Ljubičić, nego doktor koji je radio na VMA, ja njega šišam i mi pričamo. On meni kaže, Brico, jer ti znaš kako treba da držiš makaze? Gledam na njega, imam 3 godine radnog staža, sad on meni kaže kako da držim. Brico, da li ti znaš kako treba da stojiš na nogu, da nemaš vene? Rekao, valjda znam. Kaže, Brico, daj makaze da ti pokažem kako treba da držiš makaze, labavo, da nema žuljeve. Da, da. Možete pogledati. Da. Nikakvi žuljevi ja nema da kao to muzičar, već. Kao muzičar. E baš. Ali oni imaju žuljeve. Možda, ali je to ovaj... I nemat. Kaže, plus, ako misliš to raditi u životu, sad izostaje alkohol, cigara. Hvala Bogu ako ima, što ja slušao njega, kod mene stvarno u životu ni alkohol, ni cigara nije bila. I uvek raspoložen. I uvek raspoložen. Ono što je najvažnije. Tako je. Plus, kaže kako treba da stojim na nogu zbog vene. Jer svi frizeri, berberi imaju vene. A vi nemate? Većine. A hvala Bogu sad neću da skinem pantalona, ja nemam. I kad sam ja njega podšišao, kaže, Brico, sedi sad u stolicu da ti pokažem kako treba da stojiš na nogu. He, ja seo, on kaže sad, izvinjavam se. Da. Kaže, može i ovako. Ali može i ovako. Aha. I sad, u subotu, dobit ćeš izlaz u grad i gledaš onog poznatog milicionera, saobraćajca ko u Beogradu na Teraziju, kako kao balerina na nogama i, hvala Bogu, nema vene, nema da drtiti ruke, svaka ono što najvažnije. Svaka čast. I meni drago što sam ja slušao te savjeti što je. I eto, bez godišnjeg odmora,
Tu sam, raspoložen. Svaka čast. Ja, meni ostaje, svakako ćemo, kažem, još jednom završiti šišanje, a meni ostaje da vam se zahvalim na tome što ste izdvojili vreme da malo porazgovaramo o vašem poslu, vašem zanatu i da napravimo nešto od moje frizure. Pa eto, na kraju ja mislim, eto, priča da bit će od tog nešto, bit će od tog nešto. Da ćete doći i sledeći. Naravno, pa ovo mi je već drugi put u ovoj godini. I još nešto. A niste pitali mi za hobi. Koji je hobi onda? To je samo mogu slike da pokažem. Hobi mi cveće. Aha, pa dobro, imate ovde puno... Pa dobro, ima tu puno, ali ono što ja imam kod kuće, u dvorištu, jer razumno da ovde što radim, a tamo duša mi odmara. Pa vi onda imate dva hobija, dve razonode. Pa da. Jedno je ovaj posao kojim se bavite, a drugo je cveće. E, zato i vredi i živeti i... I još, ne znam dokle... Još ovoliko koliko ste radili. Pa dobro, toliko ne moramo, još jedno 20 godina, ajde. Može. Da budemo ono 50 godina ovde i... I to je onda dovoljno. Hvala vam. Molim lepo, da budete dobri i kosa da raste dalje. Da možemo da se šišamo. Da važno da ste zadovoljni. Jesu, kako da ne. Hvala vam lepo, doviđenja, prijatno.